Braćo i sestre, još jedan put da vam se zahvalim što smo se danas okupili da pokažemo svoj revolt, da vas još jednom podsjetim da krećemo u borbu za srpsko Kosovo i Metohiju, da nikada nećemo dozvoliti nikakve granične prelaze ni na Merdaru, niti na Jarinju, niti bilo kom drugom prelazu, niti su to uopšte prelazi, i da ako treba odavde poručujemo ovoj vlasti da ćemo svojim životom braniti te administrativne prelaze, ali ih biti neće. Kao što je gospodin Ležajić rekao, 1912. godine za 3 nedelje smo oslobodili staru Srbiju sve do prilepa Kraljevića Marka. Kada dođe sledeći put taj trenutak, ja vam kažem, to neće biti ni 3 nedelje, bit će 3 dana. Živjeli, braći i sestre! Braćo Srbi, sestre Srpkinje, hvala vam što ste u ovolikom broju izašli i pružili nam podršku. I ja vas sada pozivam da svi zajedno, glasno i složno poručimo i Evropi, i Americi, i ostatku sveta da u Ukrajini pravoslavne sveće nikad niko ugroziti neće! Hvala vam puno!